Lideri EU podržali su kandidate za vodeće funkcije u novom sazivu briselskih institucija posle evropskih izbora. To su Ursula von der Leyen, Antonio Costa i Kaja Kallas. Von der Leyen će imati drugi mandat na čelu Evropske komisije. Costa, bivši premijer Portugala, naslediće Charlesa Michela na čelu Evropskog saveta, a Kallas, koja je premijerka Estonije, preuzeće resor spoljne politike i bezbednosti od Josepa Borelja, bit će i potpredsednica Evropske komisije. Istovremeno se pominje i da postoji agenda o proširenju Unije u narednih 5 godina. Kakve to veze, kakav to značaj i da li ima značaj za Srbiju? Jedna od stvari koja je razgovorom večera sa Nemanjom Todorovićem Štipljem, urednikom portala European Western Balkans. Dobro večer, Nemanja. Hvala vam što ste ovde. Evo sad sam nabrojao tu neka imena, neka su u široj javnosti poznata, neka možda nisu, vama jesu. Šta je drugačije? Da li je to samo kadrovsko, a sve ostaje isto ili ipak ne? Ipak ne. Ovaj put Evropski savet doneo je dakle odluku o tome koje kandidate predlaže za određene funkcije. Naravno, za pojedine funkcije moraće da se pita i Evropski parlament, prvenstveno za predsjednicu Evropske komisije, Ursulu von der Leyen, čiji se izbor možda očekuje i već za 2 sedmice na konstitutivnoj sednici Evropskog parlamenta. Kaja Kallas, po prvi put liberalka na čelu evropskih spoljnih poslova, dakle, od kad je formirana ta funkcija, dakle, tamo negde od Javiera Solane, do sada uvek smo imali socijaliste na tom mestu. Ovo je prvi put da imamo liberale koji će voditi evropske spoljne poslove. Kaja Kallas, premijerka Estonije, vrlo zanimljiv izbor u kontekstu geopolitičke situacije u Evropi i rata u Ukrajini, dakle, velika kritičarka predsjednika Putina, tako da verujem da će tu doći do velikih promjena u vođenju evropske spoljne politike. I na kraju... Izvijem se, Nemanja, zanemislite, do sada Evropa, bar zvanično sa evropske institucije, nije bila i onako oštra uz veliki otklon prema Rusiji i direktnom pomaganju Ukrajini. Naravno, ali Borelj kao visoki predstavnik nije imao, on kao ličnost nije vodio tu politiku, jer evropski socijalisti su uvek bili blagonakloniji prema odnosu sa istočnim zemljama i Kinom i Rusijom na način da bar nisu hteli da idu, što naš narod kaže, prstom u oko ponekad, ali Kaja Kallas je prosto jedan drugačiji izbor. Na kraju sam samo hteo da kažem za Antonija Costu, dakle, posle velikog skandala u Portugalu, dugogodišnji i vrlo uspešan portugalski političar, premijer, a pre toga i gradonačelnik Lisabona, postaje predsjednik Evropskog saveta. Naravno, njegov izbor je tek tamo 1. decembra. E sad, zgodno da pomenemo za ljude koji ne znaju, većina ne zna, taj skandal ima veze sa istraživanjem litijuma. Tako je. Između ostalo, koji evo kod nas imamo veliki protest koji je u toku sada. Tako je. Premijer Costa je podneo ostavku u trenutku kada je njegov kabinet, odnosno njegov šef kabineta, postao optužen u jednoj aferi koja se tiče iskopavanja litijuma u Portugalu. Naime, njegov šef kabineta je najverovatnije trgovao uticajem i koristio tu poziciju i ime premijera Costa za dolazak do nekih... Samo usputno, znači, u takvim zemljama odgovornost preuzima vlast, koja je i on odlazi iz funkcije, i to se dešava. Onda je premijer koji možda, mislim, najverovatnije će se dokazati da uopšte nije kriv, ovaj podneo ostavku i pala je cela vrada, što je dovelo do izbora u Portugalu. Ono što je posebno zanimljivo i što kod vas na portalu sam video, to je postoji agenda za proširenje Unije u narednih 5 godina. Sad mi to slušamo koliko godina. Da li i na koji način to podrazumeva Srbiju, osim teorijski? Da, dakle, Evropski savet je sada na ovom samitu doneo tu strategiju Evropske unije od 2024. do 2029. Svaki put Evropski savet donosi, kad se menja Evropska komisija, odnosno Evropski parlament, svaki put Evropski savet. Međutim, ovo je prvi put da u tom dokumentu imamo ozbiljno pominjanje proširenja. Znači, celo jedno poglavlje govori o pripremama Evropske unije i država kandidata, potencijalnih kandidata za novo članstvo. Dakle, po prvi put, dakle, posle skoro 10 godina, Evropska unija ozbiljno u svom strateškom dokumentu govori o proširenju. Dakle, prvenstveno sa njihove unutrašnje strane, dakle, priprema evropskih institucija za prijem novih članica, a onda i priprema samih kandidata i one oblasti koje će kandidate biti najviše vrednovane, a pretpostavljate, to je demokratija i vladavina prava. E sad, s obzirom, dve stvari tu postoje. Naglo napredovanje, bar na papiru, Ukrajine, zbog dobro poznanih uz nju i Moldavije i tako dalje,
i Crna Gora, koja je najdalje odmakla u poglavljima i tako dalje, i ovo okončava poglavlje 23, famozno vladavinu prava i tako dalje, da li ona zapravo tu prva na spisku koju bi, a dovoljno je mala, da je Evropska unija usisa s najmanje problema, ili ipak ne? Prvo, ja bih rekao da to kao naglo napredovanje Ukrajine, možda je Ukrajina brzo dobila status kandidata, pa to mislim na papiru. Ali svi znamo da će trebati mnogo vremena. Prvo će trebati ovaj rat da stane, a onda da Ukrajina uđe u reforme vladavine prava, koje su Ukrajini prosto zbog nasljeđa Sovjetskog saveza to sve nešto drugačije. Međutim, kod Crne Gore, ovo je ogroman uspeh Crne Gore. Dakle, ogroman uspeh ove vlade. Ovo se nije desilo nikad pre. Dakle, od 2017. Crna Gora je u nekoj vrsti zastoja i prosto pregovori su bili na neki način zakočeni. Međutim, nova vlada Crne Gore počela ozbiljne reforme, naročito u oblasti vladavine prava, reforme sudstva, izabrani su nove sudi, novi tužioci, specijalni tužilac je izabran, krenula su na sreću crnogorskih građana i neka hapšenja, dakle, ličnosti koja su u nekom prethodnom periodu štitila možda neke druge ličnosti itd. Govorimo, dakle, i predsjednici Vrhovnog suda i specijalnom tužiocu i šefu Agencije za borbu protiv korupcije. Dakle, svi su oni pod nekim ozbiljnim istragama i Crna Gora je tu pokazala neki track record u borbi za vladavinu prava u zemlji. Samim tim dala jasan signal Evropskoj uniji da to članstvo želi. Što kažu, postoji u Crnoj Gori politička volja za reformama i za članstvo u Evropskoj uniji. Je li ona zapravo najbliža ulazka? Naravno. Crna Gora ovim dokumentom koji je usvojen u sredu, dakle, to je dokument koji pokazuje pregled, jel te, kako Crna Gora napredovala u pogledu 23 i 24, dakle, onim blokirajućim poglavljima, što će dovesti do toga da će Crna Gora u nekom narednom periodu, verujem u nekih 6 meseci, znači do kraja godine u septembru i decembru, zatvoriti veliki broj poglavlja. Kad kažem veliki, to je nekih 7-8 poglavlja koje Crna Gora može da zatvori u ovom trenutku. Sledi da dobije završna merila za zatvaranje poglavlja 23 i 24, što će Crnu Goru spremiti za članstvo. Za nas ostale države koje težimo članstvu, bar formalno u Evropskoj uniji, važno je ko će biti kadrovski dodeljen onaj da bude zadužen za nas, dakle, izvestilac za Srbiju. To je bio Varhej. On je često ovdje doživljavan u mnogim krugovima kao osoba bliska ili toleranta, bliska vlastima u Srbiji. Ko bi mogao da dođe, kakvu politiku da zastupa? Postoji li tu rotacija? Zna li se ko pikira na to mesto? Da, recimo da naravno neće Mađarska uzeti to mesto. To je nekako sasvim jasno posle svega. Ne govorim tu sad mnogo o Srbiji, više mislim na taj odnos prema istočnim partnerima, Ukrajini, Moldaviji i Gruziji. Prosto čovek koji je bio iz Mađarske, a Mađarska koja nekako nije podržavala Ukrajinu, bar u neko poslednje vreme, ne bi mogao da nasledi to mesto. Naravno, uvek dolazi do tih rotacija. Dakle, pretpostavljam da će tu doći neko iz neke druge zemlje. Zagovornici proširenja naravno očekuju da na to mesto dođe neko iz zapadnoevropske zemlje koja na neki način više propagira vrednosti Evropske unije u odnosu na tehnički aspekt pregovora kako smo imali do sada pod Varheljem. Ono što je važno je da sad posle, kažem, konstitutivne sednice Evropskog parlamenta, izbora Ursule von der Leyen za predsjednicu komisije, dolazi do velikih pregovora među državama članicama. Države članice će predložiti svoje kandidate. Još uvek nema jasne slike ko bi mogao da bude komesar za proširenje. Kad se dođe do tog imena, on će morati da prođe kroz Evropski parlament. To se dešava u septembru i negde, kada, jel te, saznamo ime, a onda u septembru, ako prođe kroz Evropski parlament, od 1. novembra imamo novog komesara za proširenje. Da, komesara za proširenje. Sad pomenuh i izvestioce. Da li se tu zna, i sad Srbija ima specifičan problem Kosova, jel da? Tu smo takođe imali izaslanika Lajčaka, govori se njemu nešto produženo, ali nezvanično, poluzvanično će tu biti Borut Pahor. Ako to bude istina, da li tu može nešto da se promeni? Da li, pošto smo videli ovu etapu novu u Briselu, ničega, da li tu bez Amerike išta može da se... Mislim, naravno da ne može. Amerika uvijek bila tu, što kažu, u susednoj sobi tokom svih briselskih pregovora.
ja mislim da Evropska unija, bar ono što smo do sada imali, a računajući Ursulu von der Leyen i to da ona ostaje na toj poziciji, insistiraće na implementaciji i briselskog i ohridskog sporazuma i kod Srbije i kod Kosova. Dakle, mislim da se tu ništa ne menja. Naslednik Miroslava Lajčaka biće izabran po imenovanju, dakle zvaničnom imenovanju Kaje Kalas, koji, kažem, očekujemo negde tamo u oktobru. I ona mora da prođe Evropski parlament. Mislim, i ovo je samo predlog Evropskog saveta ko bi mogao da bude na tom mestu. Veruje se da će ona proći, nije to sporno, ali ponovo, kad ona dođe na mesto i kad krene da formira svoj tim, razgovaraće se zvaničnije i otvorenije o kandidatu za pregovarača. Mislim, no, pred nama su izbori sad za vikend Francuska, a sledi izbori sledeće u Velikoj Britaniji. Sad Velika Britanija nije više u Evropskoj uniji, ali ipak ima uticaj. Može li pre svega u Francuskoj, kao jednoj ključnih zemalja Evropske unije, izbori da utiču nekako na politiku? Verujem da posredno svakako moraju da utiču. Pa gde smo tu mi? Može li tu nešto da se promeni ili je to jednostavno inercija koja se neće tako lako menjati? Pa, mislim da je inercija koja se neće lako menjati. To svakako postoji jedna volja evropske država članica za proširenjem. Što se kaže, otvorena su vrata, sad ko je tu prvi pa stane u red, kao što je to Crna Gora osetila i uradila, ali tačno je da postoji jedna skepsa francuske vlade i uvek je postojala, nekako je tu uvek bilo najviše problema kod uopšte proširenja Unije, očigledno zbog toga što francuski građani prosto nisu zainteresovani za tako nešto. Ne znam koliko će to biti tema u izborne kampanje u Francuskoj, ne verujem, ali predsjednik Macron, ja mislim da je on ove izbore raspisao da bi samo učvrstio neku svoju poziciju, iz razloga što i on sam zna, kao što i po medijima se već govori, da Nacionalni front, odnosno nacionalno okupljanje na parlamentarnim izborima u Francuskoj, zbog izbornog sistema u Francuskoj, ne može da osvoji toliko glasova koliko je osvojila za Evropski parlament. A i predsednik je najmoćnija figura u francuskom sistemu. Naravno. Dakle, Francuska je predsednička država, predsednik je u stvari sve. Hvala mnogo što ste gledali za Dnevnik. Za Dnevnik govorio Nemanja Todorović-Štiplija, urednik portala European Western Balkans.